Ćao dragi, sam da Srbijan Drvino ga gledate 13. epizodu Minecraft preživljavanja i u ovoj epizodi ću da idem da pecam, ali pre toga želim da vam pokažem šta sam sve ovde napravio na ovoj kući, odnosno šta sam sve tu uredio, također i u okolini isto, to ću sad da vam pokažem, ovo tu što vidite sada, to je recept za nešto novo što je dodato u ovim novim snapshotima, pošto igram na 1432D i dodate su tu još neke stvari poput vrata, u raznim bojama i tako to, nego da ću da vam pokažem ovaj recept za armor stand koga sam postavio ovde iza, vidite, i sada tu možete da postavljate vaš armor, znači nakon na desni klik, znači praznom rukom na desni klik mogu da skinem armor sa armor standa, a ako želim da zakačim armor za to, odnosno da stavim armor na to, samo desni klik s armorom u ruci i on će se staviti ono ništa teško, ovo vam je recept, ono dosta jednostavno, međutim mislim da ovdje može bilo koji slab da se stavi nemrastom slab, ali nisam nijedno probao, tako da ne znam da li se menja ova to dove tekstura, ali pretpostavljam da se menja, tako da ono mislim što bi stavili da može se kreta sa više slabova, ako će ostalo da izgleda isto. Tako da eto, to je nešto što je dodato u Minecraft, zapravo u ovaj novim snapshotu, je dodato također neke stvari, za koje sada, nažalost, nemam drva da vam pokažem, da nemam ta drva. Ali uglavnom, možete napraviti one više vrste vrata, znači vi ste navikli na ova vrata, a i postoje i još tako za sva ostalo drva. Međutim, sad nemam drva to da vam pokažem, ali eto šta se radi, vidjet ću onda da vam pokažem. Nego sada ću da vam pokažem sve što sam uradio na kući, nego da, pre toga želim da vam kažem da sam dobio Minecraft premium account, znači full premium, full premium, on nije hakovan i ono baš moj, na moj nick, evo, vidite, to sam nešto pisao, vidite, znači to je sve na moj nick i ono, baš moj, moj email, ono, jednostavno moj, da kupio mi je drug Aca, i znate za njega iz onog serijala The Lost Potato, tako da eto, dam je to kao poklon, tako da evo, eto, želio bi sad da mu se zahvalim, ono, zaista lijepo njega. Tako da eto, sada ću da vam pokažem šta sam sve ovdje napravio na ovome, da, dole u prizemlju. Pošto dosadio me prethodni stil, napravio sam ovo, bam, vidite joj sve. Dakle, počet ću prvo odavde, pošto ovo je manje bitno, to mogu na brzinu, znači ovdje nije ništa bitno, ovo, naravno da ste tepih, ovdje kao 100 stolice, ovdje imam neki, kako se zove, baner, da, baner, ovdje imam chest, i u njemu ništa, niti će ikad ništa biti, u njemu to tako stoji samo radi dekoracije, ovdje također isto sve ono dekoracije, ono šta ja znam, da, ovdje imam naravno da ste tepih, ne znam da sam spomenuo, ali ja to sam vam kažem. Ima naravno da ste tepih, da, ovo to ništa nije bitno, ovdje imam ovaj cvetić. I sad, ovo je nešto jako moćno, napravio sam kuhinju, znači potpuno sam sve sam izmenio. Da, kao što možete vidjeti, imam tu crafting table, ovo sve znate, imam ovdje gore chest, tu možda neka bude neka hrana, a i ne vjerujem da će baš puno da koristim ovaj chest. A i nema veze, tako lijepa dekoracija, onda ovdje imam crafting table, ovo treba da predstavlja ono kao neku sudoperu ili što je već tako nešto, da, pa sudopera, da, ne može biti ništa drugo, neće biti veća šolja to, nego, dobro, ovo tu vam je česma, ono mislim šta će biti nego česma, a creeper tamo napolje, pa mrak, nisam ni znao, nego mislim da je bolje da stavimo na tripwire hook, pošto znate šta je to, ne znam nija šta je, ali vi znate šta je, nema veze, to sam video na Mindpaxu na onim Hunger Games mapama, da oni stave tu kao za, da tu za česmu stavio taj tripwire hook, pa ono to lepše izgleda, tako hoće vjerojatno to i ja isto da uradim. Inače ovo vam je stalno puno, tako ovo se ne prazni, vidite. Onda odim tako lubenicu, imam jabuku koja je veličina lubenice i pljeskavicu koja je veličina jabuke i lubenice. Odim gore tako neke gluposti. Ovo treba predstavljeno, no znate ono što može da se otvori kao one police neke, a dobro dve pećnice, to vam je sve jasno, nego sad nešto što je zanimljivo ovdje, jeste ovaj tu, naravno za tepih je ovaj crveni tepih, znači šta tu može biti toliko zanimljivo, pa to je što ovi tepisi oni razdvajaju ovu kuhinju i ovaj tu ćošak, pošto ja želim da ovaj tu ćošak nema nikakve veze sa kuhinjom, ono sad bude kao, kada ste tu, da imate utisak kao da ste u drugoj prostoriji, pa sam ja stavio ovdje narandžasti tepih, ovdje crveni, i to kao nekako razdvaja ta dva deva, pošto kad vi pogledate u ovu tu sliku, i onda u ovu tu sliku, deluje vam kao da su to potpuno dve različite prostorije. Na, sad ste skontali,
E, pošto nisam tu neke zidove tako gradim šta ti ja znam, nego, eto, mislim da oko dobro lepo izgleda i... Pa da, eto šta još reći. Zatim sad ću idem sam da ospavam i trebam da pojedem također nešto pošto sam gladan. Da onda sam ovdje također tako neke prozore, nemam pojma, cvetiće, tako dalje. To nije toliko bitno, nego sad ću da pokušati da sam se napolje uradio. Ne znam koliko je vremena prošlo i nisam siguran, ovo će uglavnom da bude epizoda da vam pokazujem šta sam napravio i onda ću na kraju da pecamo, nego vidite vi ovo sve. Ovu stazu svuda sam povezao sve što sam mogao da považem i tamo i farme, ovdje oko bunara i sve to. Također sam dodao ovaj novi blok ovdje, da potpinem ovaj blok, to je samo stone slab. Dodao sam ga tu, šta je ona? Skeleton tamo. Dodao sam ovdje ovaj stone slab zato što njega ima najmanje ovdje u stazi i onako lijepo izgleda, onako lijepo upadne ovako u oči, onako... Jasno, ono to sviđa mi se, ono lijepo izgleda, ono standard izgleda lijepo, ja ga ne bi zastavio tu. Ili barom se meni sviđa onako, šta ja znam. Ovdje je tako neko drvo veliko, ovdje klup, ne znam šta sam pričao, da sam lampe malo sredio, vidite ovdje dove, kao stavio nešto, neku foru. Mada, nije lampa, ne može lampa biti bez glowstone, tako treba će nam glowstone, to kad budemo išli u nether, u nekoj od tih narodnih epizora, i vjerujem ćemo uskoro da idemo u nether, po glowstone, i onda više nikad nećemo ući tamo. Šalim se. Dobro, ova farme, to ne znam šta se priča, tamo imamo šećernu trsku, mrzimo da to kosim. Uglavnom sad sam počeo da radim nešto veliko ovdje u ovom svetu. A to je, vidite vi sve ovo, ovo je sad sve ovdje trava, a do... U prethodnoj epizodi ovo se bilo samo stone je bio, vidite. I nisam završio ovo sve, ovo sve ću isto da prekrijem dirtom, odnosno te sve blokove koji su na površini ću da razbijem i zamenim ih dirtom i to će posle da izraste grejas i tako dalje, tako dalje. Dakle, dovoljno dugo sam ovo radio, tako vidite da je prošlo 59 dana. Ono već 59 dana, au. Šta sam još to reći? Pa ja toga to će sve da zamenim tako. Šta šima se kaže, da odavde sam jednom slikao, još na početku kada je bilo, kada je to sve bio stone, znači kada je to sve bio stone, ja sam to slikao, i poslije kada to zamjenimo grassom, to ćemo da uporedimo, vidimo šta lepše izgleda, a ja sam siguran da će to sa grassom da lepše izgleda, pošto jednostavno onako dosadio mi je jako ovaj sav stone, onako jednostavno dosadno je onako sve. Tu ćemo vjerojatno i neka drva da posjetimo tako da lepo izgleda, i vjerojatno ćemo nešto da gradimo. I sad imam jako puno cobblestone, pošto sam kopao sada i cobblestone. I sad za sve one koji mi joj ne veruju da sam ja ovo koristio game mode i tako dalje, evo vam dokaz da nije u pitanju nikakve game mode, zato što ovo je stone i vidite koliko puta je prokopan stone i vidite koliko puta je prokopan dirt, vidite. Tako da ovo, dirt je isto toliko puta, ono približno toliko, pazi vidite samo toliko malo. Skoro pa isto toliko puta je postavljen koliko je i razbijen, zato što sam ja taj dirt prebacivao. Prebacivao sam ga tamo negdje iz planine sam ga kopao i donosio ga ovdje, tako da je skoro pa isto. I za malo da je isto. I ovo što se tiče stona, znači to vam je sve jasno, kopao sam onaj stone sa površine i tako dalje. Imamo sada pun chest ovaj stona. Nego imamo stona više nego dirta, zato što ipak ono bio sam u runiku, tamo sam se nakopio stone i tako dalje. Sad ću da vam pokažem samo, nešto mi je FPS loš, ne znam zašto. Šta sam teo, da, evo ovdje imamo jako puno cobblestona i to ćemo sve iskoristiti da gradimo nešto. Tako da, mislim da sam rekao sve što sam imao vezano za ovo što sam radio u proteklih nekoliko epizoda. Tako da, eto, sad ćemo idemo da pecamo, pošto to sam rekao da ću raditi u ovoj epizodi. Ali također sam i rekao da će odgovarati neka vaša pitanja, ali ipak ovoga puta neće biti ništa od toga. Iz razloga što, kao što znate, ja sam postavio onu stranicu na kojoj možete mi postavite pitanja. I to dobio sam jako puno pitanja, odnosno, obično su sva pitanja ista, znači to me jako nervira, što nema baš puno kreativnih pitanja. I dosta vas se predstavljalo važno, odnosno kao tako neki youtuberi itd., pa onda ne bi poslije da spomenu nekoga. I da onda bude ono kao pa ja to nisam pitao itd., tako da ipak neću da odgovaram na pitanja iz tog, sa te stanice što mi postavite, nego sam mislio da mi ipak postavite u komentarima, onako znači pitanje, tema, šta god, pa dve tačke, napišete ono pitanje ili temu ili šta god hoćete da čujete u klipu. I ako ste ono dovoljno kreativni, to ako mi se svidi to
odnosno ako poželim da odgovorim na to što ste vi pitali, ja ću to da screenshotim i stavit ću onako u snimak, onako taj vaš komentar, odnosno to mi je dosta lakše. Tako da eto, od ove epizode pa nadalje ćete moći da pitate tako neka pitanja i to. A ako želite da odgovor bude brz, ako vas nešto onako zanima, onako treba vam hitno, šta ja znam, vi slobodno samo pitajte dole u komentarima, onako bez ičega, samo postavite pitanje i ja ću, najvjerovatnije u istom danu ću da vam odgovorim. To ono retko kada se desi da nekom ne odgovorim na komentar, zavisi šta je u pitanju, zavisi... Ako nešto pita, ja obično odgovorim, nego... sad sam se raspričao, a nisam pecao, tako sad ćemo krenuti da pecamo. I evo nas nazad, posle kratkog prekida koji niste ne primetili, ali meni se desilo nešto retardirano. Slučajno sam stisnuo, ne znam ni ja što, vjerojatno sam teo, nemam pojma, stisnuo sam F9 i prestao da mi se snima, ja nisam ni primetio. Jedan sam primetio da onda onaj gore što mi je broj FPS, ono, znate, da odjednom sam primetio da je žuto i onda sam, ono da nije crveno, pošto kada snimam to bude crvene boje, a inače kada ne snimam bude samo žuti broj FPS. Ja sam nešto čudim što mi je ovako visok FPS i ono mislim da snimam i onda sam pogledao kad sam prestao i prestao sam baš sve kad nisam pecao. Ono sve kad sam počeo da pecam, da onda sam prekinuo i evo sad sam se vratio, tako da eto, nema veze. Nego eto vidite, to sam upicao samo te tri ribe što vidite u hotbaru. Evo više jedna. Nego počeo sam nešto da pričam, počet ću sada ponovo, nije mi problem. Razmišljao sam o tome da krenem tako neki novi serijel ili da samo pokušam tako jednom pa vidit ću da li će to da vam se svidi ili ne. A i uglavnom snimat ću, odnosno ako budete želeli, snimat ću ultra hardcore. Dakle, to vam je kao neki game mode, kako god da ga zovem, šta znam. Gde onako na običnom survival svetu, ono imaju ti, nije jednako beskonačno, nego ograđen onako bedrock, onda ne može toliko da se ide. Ali uglavnom super, ja da počešam nos i skinuo sam ruku sa miša i uspio sam da uvati miša to. Nego na običnom tako svetu koji je onako ograđen da je mogo daleko baš da se ide. Znači vi se borite protiv svih drugih igrača na serveru i kako biste dobili mačeve, okop, tako dalje, vi trebate idete u pećine pa da kopate i istražujete šta je znam. Odnosno onda skupljate resurse i da napravite sebi armor, mač, tako dalje, šta je ovo, šta će mi to. Trebate da prikupljate tako ono dijamant, iron i to, da pravite sebi okop, mačeve, lukove, streve i tako dalje, odnosno da napravite sve onako kao da preživite. I onda se vi borite protiv drugih igrača, nego jedino, jedino što trebate još da kupite jeste zlato, znači zlato obavezno možete da kupite, zato što se vaši healthi neće regenerisati sami od sebe, odnosno neće se regenerisati prirodno, tako što ćete imati ovaj health bar na maksimum, nego vaši healthi će moći da se regenerišu samo tako što pojedete zlatnu jabuku. Pa da, samo zlatnu jabuku i ne znam da li mogu se pravi oni poušeni za regeneraciju, ali nisam siguran. Nego govorim, eto, nadam se da znate za to, nego sada jedino što je mali problem, odnosno nije baš neki problem, ali neće biti toliko zanimljivo kao što zaista može da bude, zato što ako ste gledali možda strane youtubere kad igraju ultra hardcore, oni svi, znači samo youtubere igraju, onako youtuberi timaju i... Ono sve youtuber protiv youtubera, onako 20 youtubera se igraju jedan protiv drugog i onda vi možete na svim njihovim kanalima da pratite tu jednu sezonu i da navijate tako za vašeg omiljenog youtubera i tako dalje. A sada kada ja budem ovo igrao, ja ću to da igram sam, odnosno možda čak i nekad neće, možda čak i nekako se organizujemo pa da igramo kao što ti strani youtuberi rade, ali... Opa. A uglavnom igrat ću tako sam, tako protiv nekih nebitnih igrača, šta zna, pa sad ne znam da li će se to sviriti, ali uglavnom meni je to dosta zanimljivo. Ono su kod je Hunger Games, onda nešto zanimljivije od toga. Papraviš, nema veze šta će mi. Kod je Hunger Games nešto zanimljivije od toga, pa meni je zanimljiviji Ultra Hardcore nego Hunger Games, ali Ultra Hardcore... Ono, može se oduži u 4-5 epizoda, pošto jedna igra traje od sat, može sat vremena, 2 sata, sat i po, tako dalje. Mislim da može samo 60, 90, 120 minuta. Nisam siguran, mislim da je tako. Mislim na to server na kome ja igram, ostavit ću vam IP server u deskripciji. Tako da možete malo to da pogledate, pa onda... Eto. Da možda čak i nekad uđe, možda čak i se nekad dogovorim s ovim drugim youtuberima i tako dalje, da se dogovorimo pa da svi uđemo na taj server, pronađemo tako neku praznu, neki tako prazan server i napunimo ga da bude samo youtuberi u njemu i onda svi snimamo i, šta znam,
sad kačem na svoj kanal, mada to će vjerojatno biti malo teže. Nisam siguran, ali nisam vidio taj Ultra Hardcore na Balkanu. Ne znam da li, mislim da je HCL, da su oni jednom organizovali to, mada nisam nešto, nisam bio to pratio, samo sam čuo da je bio organizovano. Ali ja to ovo neće biti tako to organizovanje tih eventa i to jest tih događaja i tih stvari, nego ja to samo tako na serveru. Tako da ne znam da će vam se to svidjeti, vi samo pišite u komentarima pa onda vidjet ćemo šta bude. Sad ću samo da ispečemo ovaj raw fish i ovo tu isto i da vidimo po čemu se razlikuje ova crvena, ovaj salmon od ove obične ribe. Sad onda će neko da kaže po boji, pa nisam ćorav, znam da je po boji. Tako hoću se da ispečem ovo tu i ovo tu. Ovo tu šta, stavim jedan stik, to će se ispeći verovatno. A dva stiga. Da ne stavlja, evo ga. Ja uplaši me živog, ja... Ko sam ga tu stavio, ja zaboravio. Dobro, tu se ispeklo. I achievement get, delicious fish, dobre. Sad ćemo ovo tu isto da ispečemo i sad ćemo onda pojedemo, da, nisam gledan, šta sam ja da nisam gledan sada. Nisam malo pre bio gledan, nisam. Čudno. I to je bilo to za ovaj epizod, nas su živjeli, ako mi se sve lupite like, ostavite komentar, shareujte ovaj video ako ti radi, subscribe za sam kanal ako što ga niste dislike, tako treba uraditi što god mislim da je ispravno. Pišite tako neka pitanja, komentare i recite šta mislite o tom ultra hardcore-u. Tako da, eto, to je bilo to, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!